Uvaženi gosti, poštovane kolege, draga djeca. Počastvam vas da vas kao direktor Mletačke škole za dualnog učesnika pozdravim, poželim dobrodošlicu i zahvalim što ste odazvali našem pozivu i okupili ovolikom broju da uveličate 10. manifestaciju Dani hleba i sira. Ovo je jubilarna 10. manifestacija, a po prvi put uvrštena je u Evropsku nedelju vještina. Ovom manifestacijom želimo da krunišemo godišnjicu postojanja naše škole. Ovo je još jedna prilika da se podsjetimo važnosti obrazovanja. Škola je oduvek bila mesto gde caraju znanje i vrlina. Obrazovan čovek je moćan i nepobediv. Nikada ne smemo zaboraviti da je prosveta temelj uspešnog društva. Pravilnim podučavanjem mladih osiguravamo svoju budućnost. Svi znamo da je u današnjem vremenu znanje, veština, jedino i pravo bogatstvo. Izreka čovjek se uči dok je živ je ideja vodilja i ključ uspeha. Osim znanja, veština i iskustava, ova druženja su prilike da se pokaže svestranost mladih i kreativnih ljudi. Budućnost je u rukama mladih, a zadatak svih nas je stvaranje, formiranje ljudi koji će svojim obrazovanjem i vaspitanjem učiniti svet lepšim i boljim mestom za život. Svim gostima želim prijetan i ugodan boravak u našem gradu, našem Pirotu, u našoj školi, Mletačkoj školi. Nadam se i trudit ćemo se da budemo dobri domaćini. Slogan naše manifestacije je neka pobedi najbolju, ali ono što moram izdvojiti danas, samim svojim učešćem, svi ste vi dokazali da ste najbolji i siguran sam da će žiri imati težak posao pri donošenju ocena. Uživajte i družite se. Vaša mladost je prednost, a vaš talent je bogatstvo. Objedinjeni su sigurna garancija uspeha. Svim učesnicima želim puno uspeha, a nadam se da ćete iz Pirota poneti puno lepih trenutaka, puno lepih emocija i da ćete te uspomene nositi u srcu celog života.